ovom prljavom svetu danas treba pravi heroj. Štam da počisti kometvom i zaustavi teror. Neko ko ne pita kako, zašto, šta, kad i dal. Idol mladih, konjski rep, skal Steven, ludi ortak sa pištoljem. Pogled ko da kaže, ne teraj me da počnem. On je uvek tu, nije bitno da li je hitno. Crni pojas, aikido, vozit ćeš se hitno. On zna taj ključ, poznaje tu bravu. Otključat će, razvalit će te pesnicom u glavu. Lomi ruke rukama, lomi noge rukama. Dok izbegava udarce i razoružava. Malo priča, mnogo radi, kada radi se opravdi. Ako napraviš zločin, očekuj da te kazni. Jer je otpora na metke, čovjek iznad zakona. Bežiš i kriješ se, ali od njega nema zaklona. Loše momke uvek drži pod opsadom. Ne zna za reč strah, ne zna za reč opasno. Voli svoj posao, pa nisu bitne pare. Častan i pošten, ortak Dalaj Lame. Bioskop 92. Prilikom gledanja ovog programa primetit ćete da je Stevena nemoguće ozbiljno povrediti. U svim scenama brutalnog nasilja on preživi i pobedi. I sve to u skladu sa prvim pravilom o Sigalu. Ne možeš ubiti Sigala.